Da biste lakše shvatili značaj i trenutnu moć email marketinga, pripremio sam nekoliko zanimljivih statističkih podataka koji će vas uvesti u priču. Prvi takav je da globalno tržište email marketinga je procenjeno na 7,5 milijardi dolara u 2020. godini, a predviđeno je da će do 2027. godine porasti na čak 17,9 milijardi dolara. I ukoliko vam ovaj prethodni podatak nije prijemčiv, ovaj sledeći svakako će biti, dnevno ima 4 milijarde aktivnih email korisnika, a očekuje se da će se ovaj broj popeti na 4,6 milijardi do 2025. godine. Svakodnevno se šalje i prima više od 306 milijardi elektronskih poruka, što je zaista neverovatan podatak. A 64% malih preduzeća koristi email marketing da bi došli do kupaca. I poslednji podatak, 78% marketinških stručnjaka 2020. godine reklo je da im email važan za ukupan uspeh kompanije, u poređenju sa 71% u 2019. godini. Šta to nam govori? To nam govori da je pandemija zapravo i u javnosti, i kako u javnosti, tako i u stručnim okvirima zapravo još jednom ogolila i pokazala sve prednosti email marketinga. Nakon ovih zanimljivih podataka, još par zanimljivih statističkih podataka koji nam pokazuje zapravo koje su naše šanse kao biznisima da iskoristimo email marketing. A vidjet ćete vrlo brzo. U proseku B2B kompanije šalju jednu marketinšku kampanju putem emaila svakih 25 dana. Taj period je zaista velik i neprilagođen. Email kampanje biste trebali slati jednom nedeljno, možda i nekoliko puta nedeljno, u najgorem slučaju jednom u 2 nedelje, odnosno nekoliko puta mesečno. Vidite, u proseku je to skoro jedan put mesečno i ako se e-mailovi šalju u tako dugim intervalima, kompanija nema šansu da izgradi dobar odnos i prepoznatljivost među kupcima i korisnicima. Prosto, ovi mailovi su neki tipski, namenski, možda će neko da klikne, nije to problem, ali problem je što ne postavljamo kontinuitet u komunikaciji. I to je naravno šansa za sve koji uspeju da naprave kontinuitet i šalju redovno mailove. 87% trgovaca B2B kompanija kaže da je email jedan od njihovih najboljih kanala organske distribucije. Ono što je bitno za email je sadržaj, zapravo to je ono što je najbitnije, o tome ćemo pričati posle. I email je zaista jedan od najboljih kanala kroz kojih vi možete predstaviti vaš sadržaj, ispričati vašu priču. Za taj način komunikacije email je zaista sjajan. 20% kompanija za maloprodaju, elektronsku trgovinu, proizvode za široku potrošnju personalizuje email na osnovu pola, rase, etničkog pripadnosti i drugih demografskih podataka. Naspram samo 11% u 2019. godini. Ovo je jako bitno i zaista ćemo staviti jak akcenat na personalizaciju i objasniti zašto je ona bitna. Za sad možete da zapamtite ovaj podatak da trenutno oko 20% kompanija koje se bave poslom na internetu personalizuje e-mailove u svojim newsletter kampanjama, naspram samo 11% u 2019. Znači, pandemija je opet na neki način drastično ubrzala, odnosno duplirala broj ljudi i kompanija koje shvataju značaj personalizacije e-mailova. I poslednji podatak koji nam pokazuje šta su nam to šanse za B2B poslovanje na internetu, odnosno na email marketing, da 4 od 5 marketinških stručnjaka je primetilo povećanje angažovanja korisnika putem e-maila u poslednjih 12 meseci. Ovo su, kažem, opet podaci iz pandemije i ono što je na neki način svima nama bilo logično, sada dobija potvrdu i kroz brojke.